Sport klub i MaxBet, premium partner Evrolige, predstavljaju. Veliki pozdrav, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje MaxBet Fantasy podcasta Evrolige. Sa mnom, kao i što ste navikli uvek, kolega Stefan Dinić, i nas dvojici imamo neki mali međusobni okršaj i uvek nekako biramo neke druge igrače. Bravo za Boldvina prošle nedelje. Dobro, pošteno, ajde. Ima si ti Tarika Blacka, Preža i Tea. Ne, ne, dobro, to je bilo pre dve nedelje, zato sam ti vratio, ne bi inače ni pominjao. Pogodi neki par, da. Ali doduše ja sam sam sebe ukanalio prošle nedelje sa onim nesrećnim Milanom, to kad ja predložim, to jedino može se desiti tako da bude 27 razlike i da ljudi izgube, i to 27 razlike u trećoj četvrtini, dakle ne u prvom poluvremenu. Kod mene su isputili sve kredite. Ja, što se kaže, Armaniju više ne verujem ništa. I naravno Messina nije otišao, ali da se mi posvetimo fantaziju i utakmicama koje nas očekuju ove nedelje. Prva i osnovna stvar, tri dana opet, tri kapitena koja mogu da se menjaju. Sve izmene. I druga stvar, tako je, unlimited trades, odnosno možete da pravite izmene do mile volje, možete promeniti ceo tim. Koliko si izmena napravio? Piši ti gore. Mislim da sam napravio 8 od 11. Ja 9, da. Tako da... Ostavio sam mog brata koji mene prodaje, Elijah Bryanta i Tim Schneider mi je onako neki izum. Dobro, ja sam ostavio Vezenkova, Jamesa i premoćnog Rajestea. Za 4 dinara, da. Pa za 4 dinara, neko mora da ostane za 4 dinara, okay, znaš. Da. Tako da, to je logično, ali ovo što mi malo James donese i Vezenkov donese, onda mi ovi ostali odnesu, poput premaćnog Motejunasa, kome ja više ne verujem. Tako da, nema više Motejunasa i drugara, ali to znači ubacite Motejunasa u tim. Da. Vrlo jednostavno. Da krenemo od utakmice koja se igra u sredu i koja je prva na rasporedu u Beogradu. Partizan protiv jedinog tima koji nema pobedu ove sezone. Da, pa Partizan, okej, uzeo sam i stavio sam u tim Vanju Marinkovića, neko i verujem da će odigrati dobro. Kerlik Jones u dobroj formi, Tarik Jones prva nešto lošija utakmica, Brandon Davis, ajde vidit ću, mislim, to su standardni igrači koji su u dobroj formi. Terling Brown, između ostalog, poslednje dve utakmice, sjajan, dobar izbor. Ovo ostalo sad nisam baš sigurno. Čak i za Brandona Davisa nešto mi ne uliva neko poverenje. Pokuševski ne i dalje. Za te, što se kaže, za te novce, Nilikina isto ne. Bonga. Pa Bonga je ono, nekako sam stekao utisak. Željko ima najviše poverenja, da, u njega. Ali zaista čovjek šutira za tri neverovatno dobro. Sad ćemo vidjeti. I sve ostalo radi na sjajan način. Vraća se Mike. Sad ćemo vidjeti malo i tu kako će izgledati raspodela minuta. To me najviše zanima. Dakle, da li Bonga na 3-2-1, što se kaže, jer on sve može da igra. Koga će on čuvati tu, jedna opcija više, i Washington, između ostalog, nisam baš siguran da će ovu utakmicu sada odigrao nešto brutalno, za izbjegavanje svakako zbog njegove cene, ali u nekim narednim utakmicama možda i opcija više, opcija da. Iz Virtusa, da li uopšte predlagati nekoga? A da nije Diouf. Pa, samo Diouf je negde opcija, čini mi se. Pa dobro, i Kordinije je igrao dobro. Moramo da, ali Kordinije u proseku donosi nekih 12 poena, ako se ne varam, a vredi 10,5. Da, 12, da. Pa imao je one dve utakmice, jel, u drugom kolu je donos 26 poena. Kolega, ko je vama kapiten za ovo kolo? Još niste napravili izmjene, pa dobro. Dobro, sutra pred utakmice, okej. Okay. Igra na iskustvu, da. A, dobro, čekaj, pametno. Čekaj, igram, ne igram, da. Okej, da se vratimo. Žižić, ne, ništa u suštini nije ponudio do sada. Clyburn isto tako. Dakle, ako pričamo o Virtusu, Kordinije i Diouf, ili tako, i to je to. Diouf za 7,2 za onog drugog centra. Oni traže, negde... oni traže centra sada, koliko sam mogu da zaključim. Sad svi traže centra, mislim, da, svi. Dosta ekipa traži centra ili krilnog centra Dobro, ima i ovih koji traže playmakere sada, jer ovo sa povredama, ovo je sada suludo, ovo ne možeš da ispratiš više. Ko je na koliko povređen? Laprovitola je završio sezonu, videli smo da se Bolomboj povredio, povređen je Paris Lee, povređen je
Baš dosta igrača se ispovređivalo i za vikend na utakmicama. Pričamo, pa, u sledećoj utakmici. Samo da napomenem ovde da što se kaže stavimo tačku, Željko Obradović, trener, da. Da, dobro, sigurno. Mislim, jedina ekipa koja nema pobedu, tako da svakako Željko kao izbor definitivno. Idemo na drugi dan. Jedna od utakmica koja bi mogla da bude super zabavna za fantazije, francuski okršaj. Kad god je Pariz u pitanju, super zabavno. Ono, svaka čast za onu prognozu NBA utakmice. Bayern, Pariz, stvarno je tako bilo. Bez produžetka, koliko već? 109-107. Da. Ali rutinskih 109-107. Za fantasy vrhunska utakmica. Mike James, nakon one jedne partije gde je prodao apsolutno sve, odigrao je dobro u prošlom kolu, može da ponovi to, sigurno može da igra u tom ludačkom ritmu bez većih problema. Jordan Lloyd takođe se izdvaja kao opcija, čak i Eli Okobo. Pa i Strazel za onih 5,8 sada... Sve te spoljne opcije, da, s obzirom da nema... Biće ultra brza utakmica, jer Pariz ne ume da igra drugačije. Ti njih ne možeš ni da usporiš. Ti možda probaš da ih usporiš, ali to je naučna fantastika, da ih stvarno usporiš. Tako da svi ovi iz pekovske linije dobre opcije. A centri su mi negde onako lošija opcija što se Monaka tiče. Čak i tvoj miljenik. Da, sklonio sam ga. Mam Žejtea, ako niste u toku. Sklonio sam Žejtea, nekako mi nije ova utakmica za njega. A za Motejunas? Ma jo. Sa druge strane... Motivno se izbegavam, mogu ti reći. Sa druge strane, TJ Shorts, svakako, mislim, to sada već, TJ Shorts se nameće po defaultu, ali sad vredi već 14,1. To je jedna stvar koja je onako prilično nezgodna. Iz ove startne petorke jedino Kevarius Hayes vredi ispod 10. Vredi 8,3, a radi strašan posao. Da. I Kevarius Hayes bi svakako mogao da donese onako jedan lep broj bodova. Od ovih ostalih, pa nisam siguran da li neko uopšte dolazi u obzir. Standardno na Hifi, ako se otvori ili se ne otvori. Pa Hifi, Malcolm, Ward, svi su oni u tom, Ward, u tom mislim, rangu. Ako se otvori, teško, onda ja super, da on ako ne, nikom ništa. Čuvati Jamesa na toj utakmici, no vidit ćemo, ajde da... Ali, a dobro, i to čuvati Jamesa, ako je James pa dan, nema energiju, tu, tako, nema tu mjestu, neko, neke pomoći prevelike. Idemo na Žalgiris. Idemo na Žalgiris, Makabi, ogroman problem za Makabi, tako Tamir je. Blatt ne igra, Jokubaitis ne igra, nameće se moj miljenik Saben Lee, kao uz Di Bartolomea, faktički jedini kreator, bilo kakav kreator u ekipi Makabija. To ćemo sad da vidimo, da, kakav će biti kreator i kako će izgledati ta konekcija sa Riverom ili sa Sorkinom. On ima dobra pregled igre, to je ono što ljudi negde kada pogledaju njegovu statistiku vide, uzeo 18 šuteva, da, ali on ima 5-6 asistencija po meču i dosta dobro odrađuje i taj deo posla, tako da... Vidjet ćemo. Može da bude dobra opcija. Meni je sad to utakmica, što se kaže, da proverim na kom on to nivou može da radi, posebno protiv Žalgirisa tamo, između ostalog. Dobro, ko juri nekoga da mu skoči cena, mislim da je li onako lepa opcija. Trinkjeri mi je trener, između ostalog u ovom kolu, jer pa, jednostavno mislim da Makabi nema... Posle one dve pobede u Italiji... I to, i Makabi mislim da nema dovoljno resursa da ovde igra, bar tako mi deluje, da igra sa Žalgirisom, Žalgiris kod kući, između ostalog i Sylvain Francisco, doktor, za sada doktor. 11,1 i on je uz Sirvidisa najskuplji 20,8 u proseku donosi. Da. Dakle, odlična opcija, nemam dilemu, Davidas Gedraitis prošlu utakmicu izdominirao, to je standardno, moj ljubimac iz prošle sezone kada je vredeo između 4 i 5. Da, sad je već 7,3, nisam siguran da se isplati za 7,3, zaista. Sad negde pre Lukavičius, recimo za 5. Pa i to da se nadaš da će dobiti neku minutažu, što može da se desi ako ne krene. Nekad će nekom ubaciti 18 poena. To sigurno, to znamo. E sad samo je pitanje da li će u Litvanskoj ligi ili će, ili će u Euroligi. Alba igra kardinalno i u nemačkom prvenstvu ima 1-3, je li tako? Da. I gostuje Baskoni sad. Da, i nije igrao Williams za vikend. Problemi onako, ali
Ok, Alba na veliki broj poseda, nisu oni neke loše opcije za fantasy, bez obzira što gube utakmice. Dakle, okay, naravno, Pablo Laso za trenera. Imamo tri igrača koje su baš dobre opcije za fantasy. Da, mislim i William se probudio, što smo i najavili, Spanjolo korektan, standardno Hermanson tu kao jedan od najboljih igrača, uvek može Olinde, evo videli smo sada Schneider, prethodne dve utakmice, meni je donao preko desetak poena. Vecel uvek kao neka opcija za 7,5 na krilu. Kumađe, 8, kako? 8,9, ne? Dobro, to nikako ne. Ne, za 8,9, Kumađe, da. Kumađe nikako. Na drugoj strani, sad, da li se isplati juriti nekog Diopa ili nekoga? Ja sam negde za najviše za opciju Luvavoa, ako ćeš iskreno za 9,5. Pa, Luvavu može da ubaci bilo koje ekipi, ja mislim u Euroligi 20-ak poena, i ako ga krene, možeš lepo da profitiraš na njega. Da. Nešto ako je ono, ga krene, naravno, dobro to je krenuo, sad. Dobro krenuo, pa je stao, meni ovde Moneke, između ostalog, protiv Albe, dobro. Kuće. Znaš kako, kada pričamo o igračima koji vrede 16, 17, onda okay, da. Nekako njih ne, ono podrazumevamo, da, ali od ovih samo malo manje. Verovatno i moji kapitene za četvrtak, tako to je utakmica četvrtak, to, da. Dobro. To. Pa dobro, realno ima logiku, meni je Laso trener. Da, pa da. Tako da, to, i to sigurno neću menjati, znaš da ja menjam, što reče kolega malo čas, to na dan prve da, utakmice, pa to tek mora da se postavi. Armani Efes, ostao je gospodin, Efes je uspeo da okrene Olimpijakos, gubio je i dvocifrenom razlikom, Larkin je odigrao strašnu utakmicu, Nevora je konačno, onaj igrač da. Koga smo čekali tako je. Da vidimo, i sada već možemo da kažemo da je onako topla preporuka Nevora, 12,3, ali za ovo što sada može, donosi, može, da. Sada to zaista i vredi. Odigrao je i za vikend, bio je najkorisniji igrač i u Turskoj ligi, tako da Nevora bez dvoumljenja sada kao opcija za fantasy. Moj ljubimac je Elijah Bryant. Vidjet ćemo da li Shane može sada da veže nekoliko utakmica dobrih u nizu, s obzirom da izlazi iz te neke povrede. Samo on to i dalje je, da. Nije igrao, ali tako u turskom prvenstvu tu utakmicu nije igrao, ja mislim. Larkin? Mislim da je igrao. Igrao je? Sad za vikend. Nekako sam prečitao da mogu, nije. Da. Sad, Thompson je odigrao solidno na Vora i ne mogu da se setim sad za Larkina, okay, nema šans. Nije važno, point je da izlazi iz povrede i sad ćemo vidjeti u suštini. Kad je na 100% videli smo šta je Shane Larkin zapravo. Ušao u drugoj četvrtini u ritam, ubacio 14 poena i nakon toga preokrenuo utakmicu sa Bryantom, između ostalog Elijah na poluvremenu indeks 0, sve je promašio i onda čovjek reši utakmicu, dakle ono, karakter, kraj. E sad, to je ono što nema, bar mi tako deluje Armani, Mirotić oscilira, Shield se muči, ne, bori iz Armanija se, nikoga, se muči. Nemojte da uzimate eventualno, Trijević, eventualno Ricci ili Bortolani ili tako neko. Ledej nije igrao za vikend, Nibo je to. Već povređen, dakle tu su sad ozbiljni problemi. Plus je van stroja i Diop zbog aha, povrede, da, tako da, da je negde Ricci za ovih 4,9, onako, recimo, da. jedna pristojna opcija. Mislim, on može svakako da pogodi, ako se odigra dobar napad, on ima tačno svoje mesto gde stoji. Za 4,9, da. Odatle, okay. Za 4,9, neće ništa nikome, to, nikome da fali. Da, Crvena zvezda gostuje ekipi Reala. Bolomboj povređen, veliki problem. Da. Za Zvezdu, sad je sad. Ona opcija. Plavšić, da, ne, verovatno, ne. Na Plavšić 6,8, obzirom. Mitrović 10,1. Mislim, Mitrović se vodi kao krilo na fantaziju, da. Ali pričamo iz ugla minuta koliko će ko dobiti u toj raspodeli. Zavisi ono što se kaže, šta veruješ u kom će smeru da ode ta utakmica. Dakle, ako negde Zvezda bude generalno u egalu, onda možda i Miloš Teodosić, jer će morati tu da bude dobar. Nedović je bio sjajan u Podgorici, morat će ponovo da bude Kenan te utakmice u minusu. Dakle, negde ja ne očekujem da on u nekoj krizi. Mogao bi onda nešto ponudi da ovoj utakmici. Kalinić standardno, ok, uz Bolombo je najbolji igrač Crvene zvezde, dakle Kalinić, da, Cody Miller-McIntyre, ali Kalinić-McIntyre Kalinić, 35 sigurno, minuta. Pa da, ali mislim da to ni jednom ni drugom apsolutno ne odmaže. I jedan i drugi da. Su igrači koji mogu da vezuju utakmice sa 30 može, plus da. Minuta na parketu. Miller-McIntyre je to radio cele prošle sezone, da. Faktički nije ni izlazio u Baskoni da. I ono malo minuta što presedi na klupi je čisto reda radi, on može da igra i što neko da, reče, da. Ne mora 40, možda igra i 4 produžetka bez problema i da ne izađe napolje. Čovjek da. Je jednostavno tako spreman i to je to.
Tako da on negde meni kao opcija jeste 12,6, ali svakako ostaje. Musa je upitan. Tako je. Tako da, s obzirom da sutra moramo da zatvorimo svi timove, da, Musu je. Izbegavajte, a samim tim je... Da, dugo sam razmišljao onda, onda Hezonja mnogo isplativa opcija. Da, da, dugo sam razmišljao kao ove opcije za malo, ili Abalde, ili Hugo Gonzalez, ali ako mu se igra, onda verovatno ne. Ovo NDI je, ja mislim, opcija, onako ozbiljna opcija. Pa, dobro, 6,2. Ali... Jer za 6,2 on može i da igra, što ti kažeš, i dosta minuta da dobije, a videli smo i već nekim prethodnim utakmicama i prošle sezone, da je on u stanju da ubaci desetak poena bez... I Tavares u ovakvoj raspodelu snaga. Da, ovakav kad je raspodela snaga... Opet sad izabrati da li Tavaresa, da li Baku... Verovatno Tavaresa u suštini, zato što ipak malo više daje, više pokazuje. Eto, to jeste, ovaj. Ali Baka je 12,9, Tavares je 15,6. Dobro. Tako da, zasluženo. Za tih... Ne, zasluženo, ali za 2,7 kredita razlike. Da. Sad, znaš, da li da uzmeš Dauma na krilu ili Hezonju, na primer. Da. To je otprilike ta razlika cenovna. Otprilike, nije tačno, ali otprilike. Idemo na treći dan. Derbi nas očekuje u Istanbulu. Fener protiv Panathinaikosa. Utakmica za te vodeće igrače, bar što se mene tiče. Dakle, i dalje veruješ Boldvinu? Ne. Boldvinu ne. Ali recimo rekao si vodeće, igrače, tako da Boldvin. A dobro, mislim, odigrao je, pazi, on je Olympiakos razvalio u suštini u one utakmici, u prvom kolu. Pa je onda imao tri užasne utakmice i protiv Crvene zvezde i ono protiv Albe je bilo loše, posebno u prvom polovremenu. A da, ali to je neverovatno zato što se Wilbekin povredio na toj prvoj utakmici. Pa, da, ali... I faktički je Boldvin trebao baš da preuzme na sebe još više, pa, jer niko nije došao. Gledao sam tu utakmicu s Albom, jednostavno promašuje i tu se priča završava. Donosi neke loše odluke, ne funkcioniše za sada dobro to sa Šaronosom Jasikevičiusom. Dakle, da li treba da postavi, da li treba da trči, to mi nekako ne uliva poverenje u petorci sa Bobom Marjanovićem. Ponovo nije toliko Boldvin koristan i, mislim, Boldvin kao organizator igre, tu je problem, znaš, nije on to. On nije nikad ni bio. I zbog toga je to sve sada... On je fantastičan igrač i sve može da odigra i to, naravno, da. Ali recimo Gudurić je na toj poziciji mnogo bolji od njega i što ti kažeš sa Bobijem, dakle, Gudurić jednostavno ima bolju saradnju, da, i jednostavnije to ide i brže i bolje i sve. Da. Tako da, a iz Panathinaikosa, pa ponovno, Lesor svakako, je, da. To bez dileme. Kako sve Fenerbahče ima problema, kakvih ima problema sa visokim pozicijama, sa visokim igračima, da ne dobije previše od centara. Lesor, da, standardno, Slukas, između ostalog, čuli smo i Atamana koji već onako javno traži Lorenzo. Slukas. Ne, odigrao je za ne, vikend, ne, za vikend gure ga Ataman da izvuče najviše od njega. Ja mislim da je imao indeks 27 za vikend. Ok, aha, utakmica koju su oni rutinski dobili, ali vidi se da ga Ataman forsira, vidi se da želi da dobije od njega ono zbog čega je i doveden na kraju krajeva. U suštini nije on jedini. Pokušavaju od Jurcevena i od Osmana, uglavnom ne dobija. I uglavnom se to svodi na Nana, Slukas i dalje ne funkcioniše nešto dobro, ali okej, nije to problematično. Hernan Gomez se pojavi s vremena na vreme i u suštini to je to. Mitoglu ne kao prošle sezone, i dalje Lesor nekako najsigurniji. Lesor i Nan su opcije kao tandem koji su opcije za trenera to izbegavati ovu utakmicu. Tako je. Barcelona Asvel. Barsa u problemu zbog povrede Laprovitole, više minuta sigurno za Satoranskog. Može, da. Više minuta za Nunjeza. Više minuta, rekao bih, i za Brizuelu. Pa, i to dosta više minuta za Brizuelu, da, koji igra veoma dobro. Osoba, već jednu 3-4 utakmice u nizu i u ACB i u Euroligi. Utakmica za, što se kaže, za poene, za šutere, dakle i Panter i Abrines, neko bi tu mogao da ubaci, nije Asvel neka defanzivna klinika, što se kaže, daleko ima svojih problema, ne? Da, posebno ako ne bude igrao Li. Li kažu da verovatno propušta utakmicu. Propušta, pa. Tako je, ona poslednja informacija, opet mi ovo snimamo dan ranije, ta utakmica je u petak, tako da dok se dođe biti, do petka... Veseli, ima sjajnu utakmicu protiv Zvezde, Panter takođe. Ja nešto ne volim te igrače Barcelone, pa ih ne stavljam, tako da bolje ti, hajde. Pa dobro, meni je Brizuela zaista onako jedna odlična opcija. E sad, od ovih ostalih igrača,
ja sve vreme očekujem da Metu krene da igra kako treba, ali se to nešto ne dešava za sada. Povredom Laprovitole mora jednostavno Satoranski da ima veći doprinos u napadu. Do sada ga nije imao nikako i zaista je igrao na nekom znatno nižem nivou od onoga što smo svi očekivali da će biti. Panter u formi. Nema nikakve dileme i o tome sad već ne treba ni da pričamo i u ACB ligi i u Euroligi. On je izvukao onu utakmicu sa Zvezdom i jednostavno njemu se očigledno veruje u Barceloni. Ti si pomenuo Veselog, ja bi ga izbegao iz prostog razloga. Veseli je ubacio na zadnje, recimo, tri utakmice 90% poena sa polu distance. I to jednostavno sada izgleda onako dosta drugačije. Opet, da li Sako može tu da ga brani, da li može da ga stigne, kako će sve to da izgleda, ne bih baš da rizikujem sa tim. Što se tiče Asvela, Teo Maledon 1-1 i Sako, tako da to su njih bojica. 24,7 čovjek. Da, ovi ostali, ne. Nikako, mislim, ni Schofield, niti bilo ko od ovih drugih, Harrison, jednostavno nema potrebe rizikovati. Lovern je, vredi 10, ali opet znamo da je nekad upitan, da ima neku manju minutažu, pa da, isto kao i Dekolo. I poslednja utakmica, Bayern Olympiakos, svi očekujemo negde pobedu Olimpijakosa, prevashodno zbog povratka i Milutinova na parket, koji je za kratko vreme u Grčkoj ligi odigrao sjajno, ali to smo i očekivali od Nikole Milutinova. Fal od kada je došao, jednostavno mnogo više prostora za šutere, što koriste manje više svi igrači Olimpijakosa, neki manje, neki više, ali jednostavno mnogo prostora se tu otvara sa povratkom Milutinova i Fal. Jesi ostavio Vezenkova? Naravno. Mene je iznervirao zato što nije imao 30. A dobro, mislim, ti zaista stvarno očekuješ da čovjek ima svako kolo 30. Da, ali u redu je kad nema Baldwin, u redu je kad nemamo neke, ali nije u redu, da, Vezenko ima 17, pa slabo. Znaš, tako da, ja očekujem da će imati 35 indeks ovo kolo, eto. Dobro. To je jedina prognoza koju imam za ovo kolo, jer Bayern jednostavno nema resurse da ga čuva. Bayern u tim problemima sa povređenim igračima na poziciji 3, na 4, oni, znaš sam kako igraju, tu Foytman uglavnom ide na 4, Buker na 5, sve to protiv Olimpijakosa, ne znam kako će da izgleda i kako će da funkcioniše. Edwards je u neverovatnoj formi, svih pozicija može da ubaci, Buker igra veoma dobro, ali ne bih rizikovao sa Bukerom, bez obzira što je Buker preši od Fala i to, ali jednostavno Olimpijakos igra takvu odbranu da tu ne treba rizikovati. Eventualno Barcokas za trenera, doduše, vredi 9. Olimpijakos, mislim, na sebi ne sme da dozvoli da izgubi ovu utakmicu. I Petrušev za izbjegavanje, u suštini, s obzirom šta se sve ovo dešava, nije igrao u Grčkoj. I imamo Mekisika za cenu 8,8, koji, šta god da se desi, Mekisika odigra dobro. Ali dobro, ja Mekisika izbjegavam, ja obožavam Mekisika, ali imao je Barcokas jednu izjavu: Shaquille nama donosi uvek i kada igra 0 minuta i kada treba da igra 30. I ti zaista ne znaš koju će on utakmicu igrati tih 0 minuta, ne bukvalno 0, ali igraće 3, 4, 5 minuta, a drugu će igrati 30, a sad ti da pogodiš kad koju, to je već mnogo, mnogo teže. Što se tiče ovog pogađanja, ja sam uspeo prošlo kolo da izvedem, nemoguće da ekipe na koje sam odigrao izgube dvocifrenu prednost, bude koji već najveći preokret u istoriji Euroligije. Za ovo kolo izbegavam te krajnje ishode, igramo plus na Real Zvezda na 163, Monako Pariz na istu granicu takođe plus i Milano Efes gost plus prvo poluvreme na 38. Ok. Baskonija Alba plus poena 162,5, Real Zvezda da domaćin, odnosno Real, postiže manje od 88,5 poena i Bayern Olympiakos H2 na granicu 3,5, dakle pobeda Olympiakosa 4 više razlike. To bi bilo to za ovo izdanje MaxBet Fantasy Euroligi podcasta, pa se družimo ponovo naredne nedelje. Srećno. Sport klub i MaxBet, premium partner Euroligi, predstavljaju